danas Mika i Dejan ne kuvaju? Danas idemo na srpski festival. Evo, stigli smo. Trebalo nam je jedno skoro 40 minuta da dođemo do grada. Sada idemo ka tom parku gde je festival. I jedno čekamo da jedemo. Da, i najviše smo došli zbog hrane, naravno. Evo, stigli smo na festival. Sad ćemo da uđemo unutra. Festival može da počne. Ćevapi su fenomenalni. Bez teksta. Samo ti snima, jedi se.
pohvale za dedin roštilj. Idem i ja da jedem, Den će mi sve pojesti. Vidimo šta Den kaže za roštilj. Mislim da slika sve govori, ali neću mnogo da dužim. Meso je savršeno, ali bukvalno sve, čak i ova kremenadla je toliko mekana, sve je slano i preukusno. Tako, posle ćemo da idemo verovatno na... Kao pravo nešto slatko. srpsko, jel? Da. Da, mnogo je dobro meso. Posle ćemo neku palačinku, tamo je pekara, pa Da. vidimo se posle. Pivo, pošto Dejan pije pivo, ja pijem limunadu sa nanom. Pila sam je prošle godine i stvarno je odlično. Moram da tražim recept. Koje ste uzeli? Ja sam uzeo zaječarsku. A dobro, i to treba da se vidi, da ne daju li. Dobro, a? Iako iz plastike, da. Moje bolje. Ovo je sveži. Dovdan, oj Kosovo, Kosovo, zemljo moja voljena, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, sve delije. Evo, sada smo prešli na nešto malo drugačije. Ovdje imamo burek sa sirom, palačinke. Jedna je, namerno smo uzeli jednu sa eurokremom, a druga je sa nutelom. Čisto da poredimo ukuse, ali zna se šta je najbolje na svetu. I ovo je krofna punjena sa džemom. Ne znam koji džem, ali vidjet ćemo. Kakav je burek? Da kažem iskreno. Iskreno. Lepši mi je onaj sa dedinja iz one pekare. A, Stvarno. dobro. Malo su deblje kore. To mi se ne sviđa, vidi. I nije slan. Čekaj, malo da se zoomira. Nije slan. Nije ono... Daj meni da ja probam. Nije masa. Znaš? Suv je. Vidiš? Malo si ohladilo, ali... Vidi ovo. Aha. Ali ima sira, vidi se da ima... Ima sir. Da li je neutralno skroz? I ajmo sada krofnu. Može krofna? Može. Da vidimo kakva je. Dosta je teška. Zumira je ovo. To je to neki pekmez od... Jagode ili?
Čekaj, još jednom da probam. Ajoj. Dej. Mislim da je jagoda. Ajde ja da probam. Samo da se, Još, lepo je. da se ne umaže. Da. Kako je? Ok, krofne su lepe. I za kraj palačinke. Da vidimo kakve su palačinke. Šta prvo da uzmem, Nutellu ili krem? Uzmi Nutellu prvo, ajde. Ajde. Nutellu. Kako je? Lepo je desno. Aha, ti ćeš odmah i da probaš Nutellu. Dobro. Jel ima razlike? Pogađaj šta mi se više sviđa. Dobro, Evo mi čekaj. smo u parku. Pošto je gužva, Sklonili smo se malo. ispod drveta, to jest palme, krem. Ipak Eurokrem. To je nešto u čemu smo odrasli, tako da. Ok, šta smo uzeli? Ovdje imamo sad jagonana se zove, to je jagoda i nana, a ovdje med milica. Kamilica. Znači med, kamilica i jabuka. Evo, Ajde, pogledaj. probaj. Ok, ovo nije toliko jako, a ovo je slađe. A kako je? Lepo je, osvežava. Nastavi samo. Kamilica je kao ohlađeni čaj od kamilice, baš je prirodno i lepo. A jagoda, opet sveže, lepo, baš mi se sviđa. Ovo ćemo početi kući da pravimo, može? Može. Došao je kraj festivala, mislim, za nas. Da. Skoro... Probali smo sve, počinje da pada kiša. Sutra je također festival, ali mislim da nećemo doći jer smo probali sve. Sve u svemu lepo je, osim burek mi se uopšte nije dopao. Da, burek je bio suv, nedovoljno slan, ali ok, palačinke su bile lepe. I meso. Roštilj Meso je bilo savršeno. kao u Srbiji. Ona krofna, malo slađa, ali zbog onog džema, ali dobro je. Da. Uglavnom, sve u svemu, interesantno.
To je to, vidimo se Sljedeće godine na Srpskom festivalu u Sidneju. u sljedećem receptu se vidimo. A i vidimo se u sljedećem receptu. Ćao!